2022. godina, završna godina korone, peta ekspedicija veslačka, 500 tona veslanja. Startna pozicija ove godine je bila, ideja je bila da se odvesla od Mitrovice, Sremske Mitrovice, do veslačkog kluba Partizan koji se nalazi na Adi Ciganliji i gde opet hoću da se zahvalim veslačkom klubu Partizan koji nam je dao čamac u kom četvrti put veslamo. To je nekih, ako se ne varam, oko 140-145 km niz Savu. Ekspedicija je trajala 3 dana. Prvoga dana transportovali smo motorni čamac uz pomoć prikolice i našeg drugara Nika. Prevukli smo džipom iz Beograda u Mitrovicu. Kombi je dovezao veslački čamac i ekipu. Ovo je čamac, potroši benzin. Znači, ovo je benzin, ovde je benzin, ovo je dizel, ako se ne varam. Ali nije dizel. Ovde moram pomenuti, ovo nije dizel, ovo je G-Drive. G-Drive dizel, da. Ovo je svi, tu malo treba ovo da se opere, ali dobro, šta su tako. Eto, da vidite kako točimo gorivo ovde. Ima li goriva, Vićo? Pomalo, pomalo. Malo, pomalo, a? Ovo je rezerva. Pošto gorivo nije skupo, sad jeste. Pa da, sad je to džabe. Sad smo znači u fazi, treba da se čamac spusti u Savu. E vidite, ovo se zove gaženje zelene površine, ovo što da. Je čovjek. Ovo je nezvanično sve dozvoljeno. Šta kaže ti, čekaj, ima li ovaj V6 snage da izvuče? Znaš kako, mislim da će biti teško da ukoči sada, samo da molimo Boga da dobri Nik izvuče glavu sada i sve će biti. Kako voziti, a ne zaglaviti auto u pesku? Evo, spremamo se da spustimo čamac u vodu. Hoći još. I sad će da ga gurne još. Ajmo, Vićo! Evo, ljudi tamo gledaju, nije im jasno šta se dešava. A u stvari, ovo je jedan školski primjer spuštenja čamca u vodu. Evo ga, pali se motor tamo. Pali se motor! I isplovljava, Vića, uspešna akcija. Da vidimo prikolicu, da li ćemo izvući. Odlično! E, pazi, ovo ovako izvlačenje nisam očekivao. Ovo je stvarno glatko išlo. E, snimi sad malo i Titanika. Znači, čovjek je izbacio čamac kod šale, jebate. Svaki čas, majstore. Kao od šale. Šta ne ume da pliva. Duša moja draga. Evo ga, Nik, naša legenda. Šta imaš da kažeš na ovo sve? Ništa. Divno. Rutinski. Rutinski sve. Evo ga, crveni šator, ovde je obezbeđenje, služba bezbednosti. I obezbeđenje. To popodne, 24. juna u Mitrovici, napravljen je bivak, vezan je motorni brod, veslački čamac je sklopljen i izašli smo na večeru, u provod momci su ostali do sitnih sati. S obzirom da smo znali da to veče nemamo dalje obaveze, da malo smo se opustili, gde je Žile otišao da spava malo ranije, a mi smo seli u tu lokalnu kafanu i proveselili se, popili i tako dalje. U 2 sata ujutru, kada su se momci vratili iz noćnog života, dočekam Igora Nikolića na sebi, koji se slučajno sapleo od strane Nikole Mitrovića i pao na šator.
koji je iz tog razloga bio polomljen i kasnije neupotrebljiv, što smo videli da i nije nam bio potreban. Evo, sečemo sremski kulen domaći, sušeni. Resušeni. Nismo mogli da izdržimo, da ga potopimo u vodu, nego ćemo odmah probamo. Tu smo simbolično nasekli malo. Ne, me čeki je zvala Nina, pa nije sad prisutan. Pravda si. Tako da, evo, uživanje ovde, momci, da vidite šta vas čeka. Maldivi je. I praktično 25. juna ujutru ekspedicija je krenula u pravcu Beograda nizvodno od Sremske Mitrovice. To je nekih 140 i kusur kilometra veslanja. Sava je bila niskog vodostaja, voda je malo sporije išla. E, krećemo sa Sremske Mitrovice. Znači, Žile i Igor prvi veslaju. Prva etapa, pošto su sveži, Žile je spavao 3 sata. Moram da uključiš megafon da bi radio, bre. Žile! Nemoj da staneš, Žile! Spavao si celu noć, Žile! Žile, gledaj pravac! Partizan! Dva zaveslaja napred! Dobar! Sad će start. Mali broj ljudi zapravo zna da je naš Filip inače sudijski, veslački sudija. I on ne zna. Šta kažeš, izbacili te? Ne pričaj u čamcu! Ne pričaj u čamcu! Filipe! Pazi, Filipe, čuti! Na plaži je bilo čudo neviđeno, znači to zveraju žene, deca pitaju mama kakav je ovo kajak. Znači nikad nisu videli veslački čamac. Ovoliki kajak nikad nisu videli, ovo je neviđeno. Ovo je, ljudi su šokirani. Vidi ono, vidi šta je ljudi šokirani. Ovo je beže iz vode, plaše se. Tamo može vidjeti isto jedan novi most, ovo je preko Ade. Da, to je najveći pesački most u Evropi, po priči jednog čoveka, koji nije možda najpouzdaniji, ali... Koji je zapravo ovde hroničar. On piše hronologiju događaja ovog malog mesta simpatično. Tako da, bili smo upućeni u sve tokove ovog života ovdje. Đole, šta ti kažeš na Sremsku Mitrovicu, kako ti se čini? Fantastičan mali grad. Đole, kako šator? Fantastična plaža, šator ostao ranjen, a dobro, šta je tu? Ma dobro, to će sve da se reši, što kažu, vremenom, ali mene zanima samo ova dvojica, kako izdržavaju. Nešto me jebe ovaj zvuč. Zatvori usta. Momci nisu zavezali nema veslanje. Petu šipku čuvenu. Drugom priliku ćemo zašto se zove peta. Ima nekoliko šipku. To je tačno. Ovde ćemo završiti. Kako te čaklja? Leo ruka. Može, pre ovo su, to je iz
Stegić je sad. Znaš kako? Žile, ili ti prvi se isključuješ? Kako? Znaš kako je? I svi su stvari sve za nas. Idemo druga etapa, bre. To, momci. Idemo. Ovde možemo vidjeti Igora Špagnuta i Zozu Čekirevca, veslaju ovog puta na Savi. Možemo vidjeti primjerak dinaroidnog čoveka koji je u vrhuncu svoje fizičke i psihičke forme. Kako možemo primijetiti da je baš to taj period i to ta forma, pa po njegovom strupnom delu vidi se ne zapravo pločice, nego jedan sloj, što, znači to su stari gladijatori imali, znači to je debela koža. I na toj debeloj koži su oni zasnivali svoju... Nemoj da si nervozan, ne. Hvalim. Možemo vidjeti spoj tehnike i snage. U trbušnom predelu veslači moraju da budu jaki da bi mogli da izdrže opterećenja. Pogledajte to divno veslanje, malo da vidite krajolik. Krajolik je vrlo... Možemo vidjeti ovdje levo pored nas, to je obetska bara. Puna životinja, razno razne biljne kulture. Samim tim i muva, ali ne ljudske, nego... Ovo su neke muve čudne. Pazi, vi ćo. Možete vidjeti tu. Međutim, taj 24. i 25. to je bilo doba kada je 2022. su bile nepogode, tako da je nas negdje iza Šapca uhvatila prva kiša, o čemu će i kasnije biti i o čemu će momci pričati, a ima i snimaka. Čama smo vezali vezicom za brod i čekamo da prođe. Ovo što je vamo haos. Evo. To smo onako relativno jednostavno i jeftino prošli. Nastavili smo da veslamo dole i praktično negde u visini sela Provo u Savu. Došla je oluja iz pravca Beograda koja je apsolutno prekinula veslačku ekspediciju. Talasi su na reci bili skoro metar. Sva sedmorica smo išli u motorni brod. Nekako smo uspeli veslački čamac da spasemo, da ne potone i da se ne polomi. I uz pomoć navigacije i svih nas izašli smo na obalu na skelu. Mi smo mislili smo da je neki splav, međutim to je bila skela. I Viktor je, čini mi se, rekao do barže gde smo izvukli čamac. Tu smo imali malo nekih nepredviđenih okolnosti koje se tiču samog stanja barže koja je bila sa blatu i okolnog dela, odnosno za što je bila prikačena, gde je sve zapravo bilo blato. Nikola Mitrović je pokušao da junački izvuče čamac i žrtvovao se za cijelu ekipu tako što je uskočio u blato, ali tom prilikom se posekao na ekser, ali to je sve sređeno budući da je on sam doktor medicine, tako da je uspeo da sanira svoje povrede i da nastavi dalje ekspediciju. Povrede su bile retke i neozbiljne, tako da mislim da nemam potrebe govoriti. Znači, medicinski tim nije morao da interveniše ništa? Medicinski tim je intervenisao rutinske intervencije koje stvarno nije bilo problema. Pa, prilazni put, pristupni put do tog sela je... Do kafane. Da, pa uzbrdica koja je jednostavno blatnjava i klizava i... Da, kao Budvanska rivijera. Možda, za nijancu strmije, da. I mi smo uz pomoć te skele se izvukli na obalu, tu smo prenoćili u restoranu koji ne radi, naravno, kod domaćina. Nadali se da će biti udobno, međutim spavali smo na
pločicama i na tvrdom, da kažemo, podu, ali eto, makar i to bilo bolje, za razliku od onoga što smo planirali, a to je bilo Kupinovo, gde bi bili blatnjavi mi i šatori, tako da ovo je, da kažemo, neka bolja varijanta koja se, da kažem, desila. E pa, Vićo, znači, prošli smo, jebi ga, 60 km oluju, šta imaš da kažeš o svemu tome? Oluju i po. 80 km. I uhvatilo nas je... Da bi mu izraze lice ljudima. Znači 80. Srpsko nevreme, srpska oluja. Kažeš ja da ovo nije... I na zadnjoj etapi smo shvatili da nema se veslanja. Nema veslanja. Ušli smo u čamac, zadekovali se, zatvorili se, vezali dubl za nas. Jedno veslo mi smo ga izvadimo, tri izvadili. Ali moram da pohvalim žilet. Koji je izvukao rol, koji je držao čamac samostalno. Da, noktima. Samostalno ga je. Sreća samo da smo videli, da smo Skelovo videli da se vežemo ovde, prišli nekako, izvukli se. Đole, kako komentarišeš to što nas nikad nije otila ni kiša, a kamoli... Do mene je, do baksu zavrata. Nemam šta u svoj odbrano da gledam. Ja te ovaj zrušti. Kako je krenuo na tenis? Ti si krenuo ti na tenis, beo. Evo, ti imao sponzora, čempion. A čekaj, a koje su to je? To je patike. Ima da uzmemo patike. Ti rekao da se obujemo, tvoje reče. Ljudi, bez svađe. Nek se obuvaju patike, normalno je šta? Da se imaju i... Pa evo, imam čarape. Ima čovjek čarape. Ja mislim da... On pošta je proceduru. Ko je sve zbog Đove? Ne, ti si privatan za kameru. Čekaj, znači, prvo Čeki je rečeno da obuče patike i da ih ne skida. On je obuko patike, izašao je na blato i onda je čuo komandu... Onda je čuo komandu od nekomandujuće osobe, odnosno lica, izo je patike... Odnosno debila za nas ileta. Neće bolesti ko je rekao, ja nisam rekao. I krenuo je da se kliza kao, da ne kažem... More. Svinče. Svinče. I onda je krenuo se penje na ovu baržu. Međutim, što se desilo? Krenuo i tu da se kliza, pa je na sve četiri. Sa sreće nije upao ceo blato da se izvadja. Ali u međuvremenu je nastala povreda o kojoj on može više da govori. Sad ne znam da li će primati tetanus ili neće. Ali u principu dobro je prošao. Nove patike ko sam dobio. Znači, nove patike isplatilo se. Isplatilo se, jebote, porezi se, dobiješ patike. Vidi, tačno govora broj, super. Samo treba crveni krz da ti nacrta. Tako da rezimiramo, jevi ga, trebali smo Kupinovo da idemo, koje je negde tamo. Sad da rezimiramo, sad bez jezima. Došli smo ovde u kafani da spavamo. Kafana koja ne radi. Ovde ljudi su nas lepo primili. Idi pokaži, samo molim te. Idi pokaži gde se Čeki valja. E, ovde je Čeki imao nezgodu. Rekonstruiš. Znači, možete zamisliti, Čeki je kako ovde pokušao da uđe. Da uđe u mulj, da pređe tamo preko. I vide se ovde ostaci borbe. Pokaži stope. Vide se stope. Papci svinski se vidi. Ili ti 500 na šatrovačkom. Znači evo, ne znam da se vidi na kameri, jebi ga. Ali tako da tu ćemo da spavamo na podu ili ne znam ni ja na stolovima. I to je to. Kafana koja je radila pre jedno 20 godina. I sada je u onako malo oronulom stanju, međutim nama je to bilo utočište i osetili smo toplinu i gostoprimstvo tih ljudi, tako da je nama to bila najbolja kafana na svetu.